I onda baci ih u tamnicu i sutra dođu po njih, oni zdravi, čoveče. Nema ni jednu jedinu ranu. Pa onda se nađe neki modrijaši, a nažalost među njima ima i profesor na teološkom fakultetu, pa kažu, ma ta žitija, to je, znate kolege, to je malo tako, eto, to je malo bajkovito, kao to je vremenom se to vremenom promenilo. Bajkovito? Brate, ti treba lepo se pokupiš da ne opustiš taj teološki fakultet, pa idi priča to svojoj ženi ili nekome, nemoj takve stvari da govoriš. Znači, mi vrlo dobro znamo da je to apsolutna istina. Možda se, naravno, tokom istorije promenila priča, možda nije bio taj grad, možda ga nisu sekli, možda su ga pekli, možda su mu otkinuli levo ruku, a ne desnu nogu, možda su mu iščupali jezik, a ne oči. Ali je to bilo. I mi znamo da je crkva na njihovoj krvi nastala.